Šok. Luna Đugani sinoć je ušla u Imaginarijum, a već danas je ušla u konflikt sa bivšim dečkom, Markom Miljkovićem. Iako su imali priliku da se pokažeš i sve si pokazao, gadi mi se kada spominješ moje ime sa nekim tamo, rekla mu je ona. Ama šta sam uradio, Luna, pitao ju je on. Ništa, ti znaš šta radiš, sve je meni jasno, od kada si ušao sve mi je jasno, rekla je ona. A ko si ti pa da te pominjem tvoje ime, ja sam rekao da sam emotivno zauzet i da nisam za vezu i to je to. Ti si polupana, Luna, nastavio je on. Meni si pričao da sam tvoja najveća ljubav, a već sljedeći utorak bi mogao da se smuvaš sa nekim, rekla mu je ona. Pa nisam se ni sa kim smuvao, ti i ja nismo u vezi već 3 meseca, šta je problem da pokažem svoje osjećanja? Slobodan sam muškarac, ti se bila deo mog života i deo zadruge, da, i dalje te volim, ali te ne volim ludo, pa nećemo se miriti, ženo, neću da sečem vene ovde. Ja sam rekao kako je i zato sam ti prizvao, ali sada mi više ne prija to, nećeš me poremetiti, odbrusio je on. Pa lažeš, Marko, ti pričaš kako patiš, a to ne pokazuješ, mogao si da pokažeš i nisi, rekla mu i ona. Ja sam slobodan muškarac, mogu da pričam šta hoću, zaključio je Marko Miljković.